Gospodin Mančiću, proizvodi mlekarske škole su jako poznati. Zaštićeno geografsko poreklo, znak. Evo vidim na vašem štandu poprilična gužva. Kako ide? Pa za sada je dobro, znači kako je početak i kako smo menjali lokaciju. Znači ova lokacija se pokazala kao dobro. Dosta ima posetioca, dosta ljudi probaju sir, kupe sir. Tako da je za sada sasvim sve što kaže u redu. Šta ima sve na vašem štandu? Celokupan asortiman pretpostavljam. Pa nismo baš celokupni, pošto nemamo rasadne uređaje, trenutno nismo poneli, znači već ono što može da izdrži ovu temperaturu, ovo tu je znači kaškavalj iz ovčjeg mleka, iz mešanac, kozjeg mleka i naravno znači onaj pilotski kaškavalj koji je sa zaštićenim geografskim poreklom, beli sir od kravljeg mleka, beli sir od ovčjeg mleka, to smo ovde sad poneli, znači da mogu naši posetioci da degustiraju, normalno da kupe. Kako vi kao čovjek od struke ocenjujete recimo jednu ovakvu manifestaciju? Pa da vam kažem, znači ovde se sad imate jednu lepezu sireva, znači od kožih sireva sa plestima do kiselomlečnih proizvoda, znači to reći ovo je sada Srbija u malom, što se tiče znači proizvodnje sireva. Imate i sireve znači, koji se rade u domaćinstvu, imate i velike mlekare koje znači, svoje sireve plasiraju u robnim kućama većim, tako da može stvarno dosta da se proba, da se nauči o sirevima. Tu su proizvođači koji mogu da odgovore kakav je sir, kako se radi. Jednostavno, znači, kultura što se tiče znači, iskrene sireva je na jednom višem nivou.